ova sednica mogla uspešno da radi, potrebno je da izaberemo radno predsedništvo, zapisničara, dva overača zapisnika, pa mi dozvolite da to učinim ja, da ne bi dužili. Predlažem za radno predsedništvo Milorada Pejića, Tatjanu Marković i Dragana Ćirića. Za zapisničara i overača zapisnika Srđana Jelenkovića, Mariju Milošević i Nešić Miroć. Što se tiče kvoruma, mislim da ne treba da brojimo, mislim da je sasvim puno, puna je sala i mislim da smo se stekli svi uslovi da ova sednica može punovažno da radi i da odlučuje. Stoga vas molim da napred navedene i predložene delegate da zauzmu mesto, nadam se da se i slažete s ovim predlogom. Može se glasati, ko je za? Hvala.